Šta je bilo, gdje gori? Franjo i Sofija prolazeći obalom promijenili rutu. Sve đake odmah na front. Vas 1300! Sutra šaljem vrhovnoj komandi kao kaplare! Ura! Zar moraš i večera da sviraš? Tola Dačić šalje 4 sina za Srbiju. Šta je, treba da mi idu u rat tužni? A da ti spremimo cvetu. Ja ću mog Dragana. Ne smije se žrtvovati budućnost jednoga naroda, Živojne Mišiću. Ovo sad je prilika da dosanjamo veliku Srbiju. Dragutine, mi ne sanjamo iste snove. Gospoda zabila guzice u pozadinu i u štabove. Moj sin je dobrovoljac, ćerka bolničarku Baljevu. Za mnom svi! Čekaj, majku ti ludu! Počela je evakuacija. Ti? Ostajem. Gospodine generale, vojska je u rasulu. Šta hoćete da kažete, vojvodo? Da je naša ratna katastrofa blizu. Predlažem pre svega da se u svim štabovima zabrani upotreba 3 reči. Poraz, Morate izdržati! katastrofa Jel razumete tu reč? i kapitulacija. Koga su to oni pobedili? Gde je ta njihova pobeda? Šta su pobedili? Juriš, braćo! Ajmo! Odobravam. To je zapovest. Goni ih, Kajafa. Goni ih dok im srce ne pukne. Moć pripada samo onima koji se usude da se sagnu i podignu. Samo jedna stvar je bitna. Smeti da se usudiš.